U najtežim situacijama pomoć ne sme da izostane onima kojima je najpotrebnija. Ovime su vođeni u Crvenom krstu u Šidu, u sklopu kojeg je aktivna narodna kuhinja. Sveži hleb i topli obrok veoma su važni za one koji žive na ivici egzistencije. Super, super, čisto, uredno. Ne viču, daj nam sve što nam treba, pomogne nam i čisto. Kuvari i ove, direktor, sve nam da šta nam treba. Mi smo zadovoljni puno. Trenutno je 380 korisnika narodne kuhinje. Korisnici iz Šida po obrok dolaze sami, a za korisnike koji žive u selima šidske opštine, zaposleni u Crvenom krstu, dnevni obrok donose na kućnu adresu. Narodna kuhinja funkcioniše kao i do sada što je funkcionisala. Mi ne smemo da dozvolimo da ljudi ostanu bez hrane u ovim teškim vremenima, pogotovo sada im jeste najpotrebnija hrana. Sve funkcioniše naravno sa merama koje smo obezbedili. Svako mora da uđe sa maskom, rukavicama, da se napraskaju ruke pre ulaska. Kuvari i radnici koji rade na distribuciji su propisno obučeni, imaju maske, rukavice, naočare, vizire, sve redovno kao što treba da bude. Tu su dezobarijere. Držimo distancu među ljudima kad je veća gužva, ali gledamo da to rasporedimo, da ne dolazi sve u istom trenutku, da bismo napravili što bezbednije da bude za sve. Redovna dezinfekcija, naravno, kao što je bila i pre, sada još uvećena dezinfekcija kuhinje pre, posle, činije u koje se stavlja hrana, tako da o svemu vodimo računa da bismo mogli da izdržimo ovaj tempo i da ne ostanu ljudi bez hrane. Prethodnih godina opštinska organizacija Crvenog krsta Šid 1. decembra redovno je organizovala aktivnosti povodom obeležavanja Svetskog dana borbe protiv AIDS-a. Ove godine datum se obeležava bez aktivnosti zbog poštovanja mera protiv širenja virusa COVID-19.